debilko, debilko. Si tu, nemoj da ispadneš. Ne, ne možeš još da letiš. Aj, vrati se nazad, vidiš kako sam ti namestio. Vidi, sve si razbacao. Krv ti jebe. Gde ste, masonerio? Baltez ovde. Evo, palo je večer, skoro će 9 sati. A, ne volim ovako kasno da idem na treninge od kad radim. Zato što dok ja dođem kući, dok jedem, dok ono, bit će već 1 sat ujutro, ja ustajem u 6. Ali šta je tu? Uglavnom, sinoć sam malo spavao, malo sam umoran, ali moram da vam ispričam priču. Imam novog ljubimca, videli ste ga u uvodnoj špici. Zove se debilko, shodno ponašanje. Danas sam došao kući, došao mrtav, rekao sad ću malo dremati, međutim kad sam zatekao scenu, probudio sam se odmah. Oma. Znači, adrenalin do panja. Nervirao sam se dobrano, ali sve sam rešio, tako da sad je okej. Zimus neka dva goluba, bilo otvoreno roletna na terasi. Tu dolazila i ja skonto da prave gnezdo ispod neke klupice. I ja to njima zatvorim. Međutim, pre dva dana osetim neki smrad u stanu i rekao, nemam pojma šta je to, međutim provalim da dolazi s terase. I danas kad sam došao s posla, pomerim, tamo su bili neki tepisi od bivših stanara, u nekoj vreći. Ja to pomerim, kad imam šta da vidim, iza gnezdo, full gnezdo, dva jaja, i ako on to je to. Međutim, kad sam pomerio skroz, vidim debilka, malo goluba, živ i zdrav, i vidim još jednog koji je u totalnoj fazi raspada, to je smrdelo. On se izgleda, to mu je burazer, zaglavio pre par dana, nije mogu izaći i uginuo. I onda sam ja uzeo to sve razvalio, debilka sklonio sa strane, sve očistio do panja, tu u tom uskom prostoru. Znači, haos. Očistio i bacio sve to. I debilku sam napravio novu kuću. Pošto mi je Ćale golubar dugogodišnji, pitao sam ga, rekao je da nek 12-14 dana bi trebalo da on možda odleti. I dolazi da su mu danas roditelji da ga hrane, tako da izgleda da će preživeti ako budu dolazili i dalje. U svakom slučaju, eto, sad sam ga tu zagradio, pratit svaki dan šta se dešava, onaj smrad sam sklonio i sve to sam opetlao šta je bilo. Larve, lešinu, jaja, gnezdo, šajt, sve sam očistio. I nadam se da će debilko uspeti. Možete me pitati sredno vreme u komment sekciji da živim. Eto, tu vam je jedan mali story time danas šta se desilo. Takođe ste videli da mi je stigao i fit pas na thumbnailu. O tome ću pričati malo kasnije, a idemo odmah da ga iskoristimo, tako da sam na putu za Classic Gym. Dobrodošli u novi voiceover. Ovo što možete vidjeti je prva vežba na ovom treningu, koji je trening malo leđa i biceps. Zašto malo leđa? Zato što u posljednje vreme radim jednu horizontalnu i jednu vertikalnu vežbu za leđa, čisto da ih održavam i zato što to je zdravo za držanje i ostale stvari. A inače ne bi ni radio leđa, ali kao što rekoh, smatram da se treba. I posle toga pređem na biceps. Radio sam veslanje da iskoristim, pošto ova mašina nema u eksportu. Posle toga sam prešao na uski lat, to je već bilo namontirano. Radio sam na obe veže po 4 serije piramidu, znači 8, 12, 10, 10, 8 ponavljanja sa povećanjem kilaže. Nakon toga sam prešao na biceps i ovde radim princip 10 setova. Prva 4 služe da se nabuđe što više krvi u mišić, tako da ovde radim prvo 15 ponavljanja sa 5 kila, pa pređem odmah na još 8 ponavljanja sa 10 kila. Radim tako zato što na ovoj vežbi, kad bi stavio veliku kilažu, jednostavno bi sjebao formu, a ovde nabuđim dosta krvi i dosta volumena sa ovom peticom, i onda dok usurim sa desetkom. Trening ovaj je bio dosta zajeban zato što nisam svario posljednji obrok kako treba i bio sam ekstremno umoran, mada je reaktor odradio svoju ulogu. Iskreno, jako dobar reaktor je onaj koji sam prikazivo pre dva klipa. Baš je dobar, jednostavno pomaže mi mnogo.
da ostanem fokusiran i da imam pump i da lakše prođem kroz ove dane kad sam ako umoran. Evo, ovo ćete vidjeti ovde sa desetkom posle petice, tačno ta razlika, kao kad umorniji sam, jednostavno da ne uzmem svež, inače mora uzeti minimum jedno, šta ja znam, 15 kila u svaku ruku, da bi osetio mišić. Ovako sa manjom kilažom pogodim više volumena i podjednako mišić, dosta dobro ga kontrakujem i veoma dobra stvar za početak. Trening bicepsa, naravno posle onih vežbi za leđa koje su već aktivirale bicepse. Posle sam prešao na tri serije šipke, ovo je 10 sa svake strane, znači tako šipka 20, onda ovo 40 kila i radio sam tri serije do otkaza, bile su 10, 9 i 8 valjda ponavljanja, ovo je srednja serija, otkazao sam na 9. Evo vidite, sledeće, nije moglo više, to je služilo da odvali biceps. Nakon toga sam prešao na hammer pregip, teo sam malo sa sajlama da radim, ali bilo je zauzeto. Ova vežba je dosta dobra zato što kad radite ovako pojedinačno, isteže vam biceps dok čekate drugu ruku, tako da veoma dobro pogađa. Ne znam, u ruci je bilo jedno 15 kila ili 12 i po, ne znam, sad već nećem se. I tu sam radio dve serije, po jedno 15 ponavljanja, dosta dobro za buđenje volumena i da aktivira celu ruku i radio brachialis i dosta dobar i hammer pregip, posebno ako kad duže vreme držite bučicu. I na kraju sam odradio jednu seriju najbolje izolacije na vežbe za biceps, to je jednoručno sa sajlom u dozdo, stavite iza sebe celu težinu i pustite da vas izvuče. I nema bolje vežbe za biceps izolacijalno od ove, od kada je radim definitivno vidim razliku. Uradim uvek tako veći broj ponavljanja sa manjom kilažom, zato što kad bi stavio samo 5 kila više od recimo ove, ne mogu dobro da radim. Ključ je u formi i kontrakciji kod ove vežbe. Veoma dobro. Trening na kraju ispao dobar, negde tamo kad sam prešao na biceps mi se stomak malo popustio. I na kraju sam stvario da radio dosta dobar trening, baš mi je drago što sam došao u teretanu taj dan, što nisam preskočio, mada sam možda i trebao. Evo, na kraju ja uvek uradim poslije vreme neki poziv, nekad snimim, nekad ne, čisto malo da sebe motivišem i da vidim neki napredak, ja iskreno mislim da ga ima, posebno u predelu ruku i ramena na kojem sam radio u poslije vreme. Mada ću morati kameru neko više mjesta sljedeći put da stavim, malo dosta teže da videti. I sljedeći put ću izabrati bolje mjesto, mada i ovo je okej, da se dobro vidi. U svakom slučaju nadam se da je ovo vama u redu, da vam se sviđa i to je bilo za ovaj trening, to ostanite dalje u klipu. Imam još da vam ispričam nešto o samom FitPassu. Pozdrav! Eto ga, vidjeli ste, čuli ste, trening u Classic Gymu. Žao mi je što Sali nije bio tu, ali nisam teo da ga cimam, da im da li je tu s meni. Da ga ne provociram, da ima lepo mir čovjeka koji je radio prvu. Ali dobro. Evo sad idem kući, ajmo malo da pričamo o FitPassu. FitPass je šta? FitPass je organizacija koja izdaje kartice koje možete koristiti da uđete u preko 550 objekata u državi, na osnovu koje tarife uzmete toliko puta mesečno za određenu cenu. Ja sam teretanu plaćao 3000, a 31 termin mesečno FitPassa da uđem u bilo koju teretanu, bazen, borilačke veštine, raznorazne popuste, još imate u 100, meni sad izađe 3800, tako da razlika od 800 dinara se definitivno isplati. Iskreno, ja sam generalno odan na jednoj teretani, ali tako da će ja verovatno pola treninga i dalje određivati u Xport Plusu. Ali ujebo, šta prođe ovo. Ali iskreno da malo više vidim saleta, da mogu otići na bazen, odraditi neki popust, zbog toga sam ga uzeo jer razlika u ceni nije velika. Za sad mislim sve najbolje o tome, vidjet ćemo kako što još ići. Ovo je bio tek prvi trening, odlučio sam odmah da ga iskoristim u
The Classic Gym. Procedura je vrlo jednostavna, registrujete se na sajtu, odaberete tamo tarifu, stigne vam mail sa uplatnicom koju možete uplatiti kako hoćete. Čim se evidentira uplata, oni vas zovu da vas pitaju, da vam to kažu i da pitaju jel ste vi uplatili. I to vam stigne za dva dana na adresu, poštom za 180 dinara. Kasnije samo produžavate na isti način ili na bilo koji god hoće način kako ste uplatili. Procedura je vrlo jednostavna, oni su veoma profesionalni. Kad vam stigne kartica, nazovete jedan broj, odmah se javi devojka, to aktivirate i to je cijela procedura. Vrlo je prosto i bit će jako dobro ovo koristiti. Ja stvarno se trudim da ovo maksimalno iskoristim. Realno, The Classic Gym je 2 km od moje kuće, a u krugu od 500 metara ja mislim imam 3 ili 4 teretane koje su u FitPass sistemu. Također, Exe Gym je u FitPass sistemu, oba X Sporta su u FitPass sistemu. Ja se iskreno nadam da će ove dve nove teretane, nove dve teretane biti u FitPass sistemu, što se otvaraju 0.24, jer nemojte pretrčavati na crveno. Jer, ja imam tu kletvu da sam noćna ptica i, evo recimo, jedva sam došao do teretane, bilo mi je teško da uradim trening, a sad se osjećam kao milion dolara, sad u 11. Tako da imam kući da jedem, tuširam se, sjebam se, ko zna kad ću leći. Ali dobro, spavat ću kad umrem. Sad je četvrtak, za dva dana u subotu idem na Sinana, na Tašmajdan. Uff, ima da izginem. Vinjau plus Nesti od Limuna u odnosu 2:1. Valjda ću stići do koncerta. Manje šećera, šalim se, znači kombinacija. Ups je brutalan, udara kao rogolja na grmečku koji ide zadnjom levom. Uglavnom, to je to za ovaj vlog. Nadam se da ste uživali. Inače slušam Naxi Planeta radio, stalno od 100.6 znači radio. Trenutno je emisija Dodir noći. U svakom slučaju, socijalne medije su dole, podaci o coachingu su dole. Ako vas zanima, javite se. Treba da udari subscribe kao bez izgora. U svakom slučaju, ne arena!